Za drugari, nastavljamo sa pretresom nedelje. Ja ću vas zamoliti samo da sedete svi za sto. Ilane, mogu samo malo ovde? Možeš. Minuta. Možeš. Ovako, vest koja je odjeknula u javnosti i sigurno narušila idiličnu sliku idilične ljubavi jednog para u zadruzi, a posebno nakon gestikulacije lica i dokazom da je to sve tačno i dalje traje, a ja bih želeo sada da podignem Anu i Davida i da čujemo pravu istinu o nasilju koje se dogodilo u vašoj vezi. Ana, dobroveče. Dobroveče, Milane. Ana, odmah da počnem da je tvoj prijatelj izneo tvrdnje da si ti to njemu sve rekla što ti već pročitala koleginica Dušica, ja mislim, je li tako? Darko, ne mogu se setiti sada. Da, Darko. Gde si ti izrazom lica rekla da je to sve tačno. Miljan se kasnije oglasio nakon vaše priče i rekao da slobodno ga možete tužiti oboje, da on tvrdi da je to istina i da ima dokaze za to. Dobro, super. Drago mi je da ima dokaze. Neka samo podeli na Instagramu te dokaze što ima. Ja njega nisam nazvala tu noć kada se to desilo. Mi smo razgovarali sutradan, smo trebali da se vidimo na ručku. Ja sam trebala da uđemo u zadrugu i trebali smo da se vidimo. Nismo se videli. Pitao me zašto sam obrisala slike na Instagramu. Ja sam rekla da smo se posvađali i objasnila sam mu šta se desilo i kako. Pritom, to što je on izgovorio za to, pritom to nisu moje reči, niti... On kaže da je on samo upotrebio tu reč. Ti si rekla da te je on udario. Ja sam... Da te udario i da si ti njemu vratila. Da, ja sam mu... Ja sam objasnila ovde kako je to bilo. Nije David prišao i udario mene, udario mi šamarčinu. Imala si tri verzije, Ana, moram da te prekinem. Ne, evo sada ću ispričati. Prvi put Darko kada mi je postavio to pitanje, ja nisam napravila onakvu facu zato što je to tako ili nešto slično, nego mi je bilo žao. Pritom, ja ako nekome nešto kažem u poverenju, ako smatram da je ta osoba meni prijatelj, ja mislim da će to tako i da ostane. Naravno da neće nikom reći, kao što ja nikada u životu nisam izdala ni jednog mog prijatelja, niti bih ikada rekla ako mi se neko poveri za nešto. Znači, ako neko smatra da ima poverenje u mene, ja nikada ne bi iznela, ne bi rekla nekom drugom, a kamoli javno to rekla pred ne znam koliko miliona ljudi. Pritom to sluša i moja porodica. Možda ja neke stvari nisam rekla, možda jesam, a rekla sam. Očigledno nisi. Ne, rekla sam šta se dogodilo, ali mi je krivo da on kao moj prijatelj iznosi takve stvari. Opet kažem, i da su tačne i da nisu tačne. Da se oglašava na Instagramu, da govori protiv Davida. Ok, ja razumem, ako ne voliš Davida ili ako imaš nešto protiv njega. Nije se on oglasio na Instagramu. Pa dobro, gde god da se oglasio. Pa da, nebitno, gde god da se oglasio za portal. Samo ne razumem čemu potreba da se oglašava za to ili čemu potreba. Nije on meni učinio uslugu ovde ili da se ja osjećam loše ili bolje. Opet, pričala sam sa Vićom, ne razumem čemu potreba da se oglasi on i da izgovori to. Ja sam rekla kako se to dogodilo. Dogodilo se da je David bio nervozan tih dana jer sam ja trebala da uđem u zadrugu. Raspravljali smo se nešto u stanu. Ja sam trebala da odem po neku jaknu. Pritom, on je tu nešto završavao radio. Ja sam ga pitala i rekla sam, hoćeš sa mnom? On je rekao, hoću, ali samo da završim nešto. I tako smo pričali. Da, on je bio u kuhinji, ja sam bila u dnevnoj sobi. I pitala sam ga, on je meni rekao, nešto ne mogu. Ja sam se tu naljutila na njega. Ja sam rekla, ok, onda idem ja sama. I rekla sam, da. I rekla sam, ići ću sama. Nakon toga mi je rekao, ne, idemo zajedno. I onda smo se tu, ja sam njemu nešto rekla. Naći ću novog dečka. Ali nisam ja to mislila ozbiljno, nego eto, onako, bez veze sam izgovorila. Na što je on meni rekao, nećeš da ideš. I mi smo stajali kod vrata. Znači, naša ulazna vrata su tu i odmah do tih vrata je kupatilo. Znači, odmah, vrata do vrata. I on meni nije dao da izađe. Mi smo se tu pogurali, ja sam njega odgurnula, isto je on mene odgurnuo. Ja sam reagovala tako burno jer nisam očekivala od njega da se to desi. Zbog toga sam ja bila i tom trenutku razočarana i besna i uplašena. Apsolutno nisam znala ni kako da se ponašam. Samo sam htjela da izađem odatle. Znači, nisam ga ni slušala šta ima da mi kaže, niti mi je bilo bitno šta će u tom trenutku da mi kaže. Znači, samo mi je bilo bitno da izađem
I ja kad sam sela u kola, ja pritom nisam znala, samo sam ovako zaključala auto i nisam znala bukvalno ni šta da radim, ni koga prvo da pozovem. Upravo iz tog razloga jer nisam očekivala da bi on tako mogao da reaguje. Naprimjer, ako sam ja tako reagovala, nisam mislila da će on to meni da vrati ili bilo šta. Eto, ja sam bila u šoku i pozvala sam Iliju. Znači, ja sam prvo to, pozvala Iliju i jednom mojoj drugarici sam poslala poruku da se to desilo. Njemu sam ispričala apsolutno sve. On je sišao ispred zgrade, bio je sa mnom i rekao je da idem kod njega da spavam i nemoj ništa da sada radim, niti da, ako ću da se kajem sutradan ili bilo šta. Međutim, ja sam odmah tu noć obrisala slike, nisam ni htjela da čujem. Ja sam obrisala i njegov broj telefona, apsolutno sve. I legla sam da spavam, Ilija se čuo sa Davidom, on se dopisivao sa njim. Ja sam spavala, ujutru sam ustala, opet moram da idem, to je, ja sam bila na prvom spratu, na drugom, a mi smo na trećem. Tako da... Miljan se u oglašavanju izjasnio da on tebe nije izdao, pošto si to rekao večer, nego da je on to uradio jer te voli i ti odlično znaš koliko je on tebi drug od poverenja koliko je on bio tu za tebe da te, kad se tebi desio taj nemili događaj, da je on bio taj koji je bio tu za tebe uvek i za tvoju porodicu i da on to uradio zato što je to istina. I da ne može da trpi, jer ti si ne samo njemu, nego mnogi vaši prijateljima koji su rekla da si ti ušao u zadrugu da se rešiš Davida. Nikome ja to nisam. Sve mi sam za mana. Samo se, ponastavi se. Nikome ja nisam rekla da ulazim u zadrugu da bi se rešila Davida. Ja sam bila povodom, zbog toga što se desilo, besna tada na njega i ljuta, ali nijedno, ja se na Miljana, ne ljutim se to što je on izneo, to, ja sam rekla šta je bilo. Ako se smatra da je to, što ja smatram, za mene to jeste preozbiljno, jer ja sam takva, ja reagujem i kad neko povisi to na mene. Za tebe to nasilje? Pa nije nasilje. Za mene je to opet nešto preozbiljno, ali nije nasilje. Nije on mene nešto udario ili da maltretirao. Ne, za mene je nešto drugo nasilje ili to nije. Ali mi je samo krivo što ja, kada tipa ne očekuješ nešto od neke osobe, ja sam se to razočarala. Meni je, uopšte nisam mogla da poverim da se to dogodilo. A sad ću se nadovezati na Miljana. Mene je samo razočaralo jer ako, opet govorim, ako sam ti rekla nešto u poverenju, ne vidim razlog zbog čega si ti morao to da izneseš, da nećeš meni olakšati evo, situaciju sa tim, da li je istina ili nije, to je sada sasvim nebitno. Ti si mene izdao kao prijatelja. Ja, šta god da sam ti rekla bilo neku glupost, da sam ja nešto uradila, opet si ti mene izdao. Ja sam zbog toga se naljutila onda, na njega. Onda, ako ćemo tom logikom, i Ilija ti nije prijatelj jer je preneo Anabeli, šta si ti doživela. Pa dobro, tako. Ilija je pričao to ujutru šta se dogodilo, zbog čega je on bio, nije spavao tu noć Ilija, ali nikada se nije oglasio javno da to ceo svijet zna šta se meni dogodilo. Ja da sam htjela da se to sazna, ja bih vjerovatno objavila Ana, ili neke novine. Ti si skamenila se te večeri i bile su ti oči pune suza. Reci mi, mnogima je žao što se tebi ovo sada dešava i da znaš da je... kompletan narod uz tebe trenutno i misle da ti ne smeš da kažeš to i da su tvoje suze svi prepoznali kao priznanje toga što je rekao Miljan. Šta je to moglo da bude razlog da se tako posvađate, a i šta je moglo biti razlog da Miljan to sve iznese? To što smo se posvađali upravo krenulo tih dana jer sam ja trebala... Od jakne to niko ne... Ne, nije krenulo, nije to desilo zbog jakne. Nego je David tih dana bio inače nervozan. Svađali smo se mi u svaki, ali to su bile gluposti. Ja, kada se to desilo, ja sam trebala da izađem, kao što sam rekla, i to kada sam ja njemu izgovorila, rekao, okej, ne moraš samo, rekao, naći novog dečka. Eto, tako sam bukvalno izgovorila, nisam ja nešto rekla njemu da sam ga vređala ili bilo šta, rekao, okej, naći novog dečka, pa ti će sa mnom po jaknu. Eto, tako sam rekla. I on, njega je to pogodilo i iznerviralo i ja sam htjela sama da idem, on mi nije dozvolio da idem sama i onda je to sve krenulo tako. Ja sam rekla da skloni se, da ja prođem, on nije hteo i tako je to sve krenulo.
a to da Miljan, ne znam, ja verovatno zato što ne voli Davida, iz nekih njegovih razloga. David nikada nije niti vređao Miljana, niti mu rekao neku ružnu reč, niti bilo šta loše. Niti bih ja dozvolila da on kaže nešto da ga vređa. Ja ne volim to kada se neko raspravlja, ali opet ne podržavam ni to što je Miljan rekao za Davida da vređa. Mogu ja da pričam, vrti se u krug sad malo. Kakav je David, da li on ovakav, da li onakav. Opet, David je moj dečko, ako poštuješ mene, očekujem da poštuješ i moj izbor bilo kakav je. David, da je najgori na svijetu i da je najbolji, opet, ako si moj prijatelj, mislim da treba da poštuješ i moj izbor. Ajde je... sada već kad smo tu došli do toga što kaže David vrtiš u krug, zanimljivo da nakon Sukijeve izjave, kada je rekao da će da na pravi način da reši s Davidom to, nisi imala reakciju, rekla si to nek vidi s Davidom. Pa ne, nego to su oni oglašavali prošli put, isto za Davida. Ja ne znam zašto svima smeta David, očigledno da im nešto smeta. Opet, Instagram mafija. Evo kaže ovaj David, ne, dobro, to ćeš ti reći. Ne razumem, evo ja i sad ne znam. Opet kažem, nikad David nije taj prvi koji nešto komentarisao njih ili verovatno im se ne sviđa. Apsolutno, razumem i to, da ti se ne ti sviđa. I znaš da Aleksandra isto optuživala Davida da je nasilan bio. Ma nemam pojma, iskreno, ne znam. To je ovdje šta su mladi. Mogu ja sad idete već u... Samo sekund sad da završimo sa Sukijem. Rekla si da Suki je, koliko znamo, bio predmet vaših rasprava i u prethodnoj sezoni, a kasnije... Okrenuo si ga slučajno. Ništa. Ne, ne da li nešto meni. Zvono. U prethodnoj sezoni je Suki bio predmet vaših svađa. Međutim, sada nisi odreagovala opšte kao da te je dotaklo to što je Suki zapretio Davidu. Pa jeste, da, nisam reagovala, ne znam iskreno više ni šta da reagujem. Prošle godine isto tako bilo, pa kada smo izašli, ja sam se čula, u stvari bila sam gost u Narod pita, gde se Suki uključio i rekao mi da to nije tako kao što su, da on nije rekao to za mene. Opet se isto vrti... Da li je Suki bio razlog vaših svađa, recimo na Davidovom rođendanu u iznajmljenoj vili u Novom Sadu? Davidovom rođendanu? Mi smo bili u stanu u Beogradu. Mi smo stanu u Beogradu bili, bili su ona Bela, Luna, Marko. Bela i Luna su bili, nije Marko, bio Marko? Pa gore, u stanu kod Ilije smo spustili, pa onda je bilo kasnije. Kod mene, ali nismo bili uopšte u Novom Sadu. Da li si se ti tagovala sa Sukijem za neki auto i za... A, pa to nije bilo za Davidov rođendan. A to je kod druga možda. To je bilo kod druga Davidovog. Pozdrav Zvuju. Opet kažem, mi smo u odnosima... Da li ste imali svađu tada ti i Davidu? Ne. Nikad meni ništa David nije zamerao to, nego samo njemu nije bilo jasno zašto, kako može tako neko kao moj, ako se predstavlja kao drug, da nešto kaže ružno meni ili da izjavi da smo mi bili zajedno. E, to njemu nije bilo jasno prošle sezone. I kada smo izlašli, naravno, razjasnili smo sve te stvari, ali evo, verovatno, opet se dešavaju te stvari, ponavljaju se, gde ja ne razumem razlog zbog čega smeta moj dečko nekom ili prijatelju ili... ne znam, evo, Milane, ja... Da li, tebe to nije omelo? Da, primjer, Miljan je, ja sam gledao jedan live sa Miljanom, Miljan i Suki su dogovarali da ćete ti i Miljan doći kod njih tamo na more. Pa mi smo trebali da idemo zajedno, David i ja. Davida niko nije pominjao. Ne, David i ja. David nikad nije tamo. Ne, nemoj da lažeš. Ja imam poruku gde mi je Suki napisao da dođemo, David i ja, kod njega to može i on da potvrdi ako bude hteo. Ja imam te poruke da dođemo tamo, da budemo njegovi gosti. Nikad mi nije zvao dođem ja sama ili ne. Znači uvek David i ja i kada smo se čuli, i ti si se čuo sa njim, uvek ti je rekao da dođeš i Miljan isto sve zajedno. Opet ne razumem. Samo mi je žao zašto to Miljan izne. To jedino mi nije razumljivo i samo sam se zbog toga razočarala i bilo mi je krivo. Opet govorim i da je istina i da nije istina, a ispričala sam šta se dogodilo. Jedino mi je žao zbog toga i razočarana sam jer ja polazim od sebe da ja to nikada nikome ne bi uradila. I zato sam ja i razočarana i baš mi je onako bez veze, to iskreno. Davide. Dobro večer, Milane. Dobro večer. Da li ti je čudno što Ana nije... Evo ovako, prvo sve sam popamtio.